Dobar dan i dobrodošli na kurs Mala škola Excela. Ovaj deo kursa koji trenutno obrađujemo je napredni deo i ukoliko ste tek počeli sa radom u Excelu, ja bih vam savjetovao da prvo prođete početni i srednji kurs koje možete naravno pronaći u okviru mog kanala, pa kada savladate ova dva početna, da kažem, odnosno početni i srednji kurs, onda da pređete na napredni deo kursa. Takođe jedna molba za sve pratioce da ukoliko već niste, da lajkujete i zapratite moj kanal, kao i da uključite notifikacije ukoliko želite da dobijete obavještenja o lekcijama koje budu izlazile. U današnjem videu nekako ćemo i zatvoriti ovu sekciju koju smo počeli sa lookup funkcijama i za potrebe ovog videa koristit ćemo upravo ovaj radni list, hlookup funkciju, hlookup function. Već smo ovo koristili, radili u jednom od prethodnih videa, tako da ajde da recimo da vidimo kako nama glasi ova formula u ćeliji B5. Dva puta kliknite, ok, i kada kliknete na našu hlookup funkciju, mi imamo ovde, vidite, nekoliko argumenata i jedan od argumenata, konkretno treći argument, vidite ovaj momak ovde što se kaže, broj 2, to je row index number. Šta se dešava? Problem je kod kopiranja kasnije formule, jer, ajmo da izađemo čas iz formule, kada prevučemo iz ćelije B5 do ćelije B7, pogledat će da se dobijemo svuda vrednost 150. Zašto? Kada dva puta kliknete ovde, row number cell, odnosno row index number je opet 2. Da bi ja imao tačan podatak, ja bih ovaj deo morao da izmenim. Međutim, ručno menjanje podataka baš i nije nešto čemu težimo i čemu učimo, već težimo nekoj automatizaciji, nekim dinamičkim, da kažem, formulama. Znači, da bih dobio, da kažem, tačan rezultat, svakako bih morao da menjam taj treći argument. Ono što ja želim jeste da mečujem, ako mogu tako da kažem, tekst iz ćelije, na primjer, A5, A6 i A7 sa tekstom u okviru master inventory liste koji se nalaze u ćeliji A3, A4 i A5. Posebna napomena vezana za ovaj deo jeste, kao što vidite, u hlookup funkciji ovaj tekst sadrži naziv warehouse, cela ćelija sadrži naziv warehouse 1 inventory, a u master inventory listi samo sadrži warehouse 1 ili skladište 1. Ok, čisto to da imamo na umu, kasnije će nam to trebati kada budemo počeli sa pravljanjem, odnosno kreiranjem formule. Sada brišemo ovaj deo ovde, to nam neće trebati i sada počinje jedan ovako malo baš zanimljiv deo. Tako da dupli klik na našu formulu i šta smo rekli, gde je naš problem? Problem je broj 2. Ne želimo da nam hlookup funkcija stalno vraća iz reda 2, ajde da se podsjetimo, vratit ću se još jednom. Red 2 je ovaj red. Gledano posmatra se ova cela lista, znači ne posmatramo ovaj prvi deo kao red 1, nego red 1 je ovo, red 2 je ovaj deo. Ok. Kada smo to razjasnili, rekli smo dupli klik, broj 2 nam je definitivno problem i to ćemo obrisati. I sada, umesto dvojke, šta radimo? Pa kucamo ovako. Match, otvorena zagrada, samo sekund, da prebacimo na drugu tastaturu, ok, otvorili smo zagradu, kucamo šta je naša lookup value, pa naša lookup value je, se nalazi u ćeliji A5, to je warehouse 1 inventory,
Znači, ok, kucamo A5. Sad, ono što smo malo pre rekli, A5 ovde koristi reč inventory, a drugi radni list ne koristi. Onda ćemo kucati malo, da kažem, ubacujemo u stvari još jednu funkciju, čisto da nam bude interesantno. Imamo ovako match, left, otvorena zagrada, i imamo, znači, A5. Sad, left funkciju ćemo svakako i u nekom kasnijem videu malo više raditi, ali čisto da znate šta radi left funkcija. Znači, ona želi u stvari da zna koliko karaktera želite gledano sa leve strane ćelije. Koliko, znači, u ovom našem slučaju imamo left A5 zarez, pa da brojimo. A5 zarez, krećemo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, računa se prazno mesto, 11. Znači 11 karaktera, jer nam ne treba posle ovo prazno mesto, ne treba nam inventory i ne trebaju nam ove dve tačke. Znači, to je to. Pa idemo nakon broja 11, zatvaramo zagradu, pa idemo opet zarez. Idemo sad na master inventory listu i selektovat ćemo od ćelije A2 do A5. I ono što želimo ovde jeste da ovo učinimo apsolutnim. Selektujte ovaj mali deo i pritisnite F4 na tastaturi. Tako da imamo, znači, sada u okviru ovog dela, znači, $A, $5 i ostaje, da kažemo, onaj poslednji argument, a mi želimo tačno određenu vrednost, sećate se, i za tačno određenu vrednost moramo da stavimo 0. Zatvaramo zagradu i time smo zatvorili u stvari našu match funkciju. Ceo ovaj deo ovde, od match do zatvorene zagrade, smo upisali umesto one dvojke, da bi nam to automatski radilo i pretraživalo podatke. Kliknite na ovu štiklicu, ok, 150, to smo imali pre, hajde da vidimo kada iskopiramo formulu u naredna dva reda. To je upravo ono što smo želeli da dobijemo, jedna lagana formula, nadam se da nije toliko konfuzno, ali svakako imate mogućnost da se vratite, da pretražite, da pronađete više podataka u left funkciji u okviru Microsoft podrške, odnosno Microsoftovog sajta za podršku za Excel funkcije, Excel komande i tako dalje. Tako da to je to i vidimo se uskoro sa novim interesantnim temama. Prijetan dan!